Dobro večer Požega, što ima? Kako se zabavljamo večeras? Ako se ne zabavljate, mi ćemo napraviti da se zabavljate jer smo došli se mi zabavljati. Za početak, da se lijepo predstavimo, moje ime je Phil Thielen, ovo je moj veliki prijatelj i suradnik Anton Ton. Ja sam svima, ime nije Dile, znadu me u svakom gradu, nema čile mile. Ime Dile, nabijam komplekse, dok se oni plaću pijem viskimo da komplekse. Evo, klub je pun, jedva čekamo da ga razvalimo. Mislim da ćemo oživiti ovu tu scenu u Požegi sa ovim nastupom, da će nešto živjeti, da će se desiti. Evo, sve je puno i to je to, jedva čekamo. Debelu nismo poveli sa sobom danas, ali nas čeka doma da se vratimo i došli smo sa 6 praznih torbi jer je rekla da moramo donesti kulena i slanine i špekata, da sad kad završimo koncert prvo idemo kras na tavane te kobasice. Znači Debela je stroga, full? Jako je stroga i mene i njega, evo, baš nas terorizira. Mi inače nemamo ni ja ni on, znači curu ni tontu oro, ali imamo samo nju jer je ona za dvojicu. Koji još nisu čuli, ja sam Anton Ton, rođeni Nizozemac, posvojeni Zagrebčanin, a možda jednog dana i požeški zec. Požega, grad! Požega! Grad! Požega! Ajmo još malo buke, muzika! Say yeah! Yo! Yeah, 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 yeah! Činila se skupa, slatka plava glupa. Završili smo skupa u kineskom restoranu. Samo smo se gledali i žvakali hranu. To se zove ljubav, tako mi je rekla. I gledala me tako vruće da me je opekla. U školi su mi uvijek govorili da imam malo predug jezik. I ja sam shvatio da je to u stvari istina. Stop, piratku, kupite CD-je. Od Phila Thielena, nove ideje. Djeca su u šoku sva, mama djeje. Mame se pale, rebeli gleje. Jebe spike vrije, svaka je spikao, da li da dobro znana. Momice sretnice, svaka druga poporaba. Braniko, pederi. Da, mogu, ovo je početak, sad ćemo ići puno jače, puno veće, bolje izvođače. Dovesti, evo, Phil je prvi, ima čast i tako, idemo dalje, malo korak po korak. Znači, oživljava se ova rap scena Požege? Oživljava, da, nadam se, vidjet ćemo kroz naredno vrijeme, kako će reagirati ljudi, ali mislim da će biti... Kako si zadovoljan popunjenošću lokala? Pa jesam, očekivao sam da će biti puno, tako da, jesam, zadovoljan.